Pozdrav svima, radimo sljedeći zadatak koji glasi: aluminijumska kuglica ima zapreminu 3,7 cm kubnih, a njena masa je 10 grama, potrebno je da odredimo gustinu aluminijuma. Dakle, ajmo da vidimo prvo šta je dato u zadatku od podataka. Dakle, kuglica ima zapreminu 3,7 cm kubnih, zapreminu obeležavamo velikim latiničnim slovom V, i ona je jednaka 3,7 cm kubnih. Zatim imamo masu da je 10 grama, masu obeležavamo malim latiničnim slovom m, to je 10 grama. Šta nam se traži? Traži nam se gustina aluminijuma, dakle ρ aluminijuma jednako znak pitanja. Kako bi izgledalo rešenje ovog zadatka? Pa mi znamo da je formula za gustinu jednaka m kroz v, odnosno masa kroz zapremina, tako da će nama gustina aluminijuma biti jednaka, masa je 10 grama, dakle umjesto mase m menjamo 10 grama, to je podatak koji je dat, kroz zapremina nam je po tekstu zadatka 3,7 cm kubnih, i imamo da je gustina aluminijuma jednaka, potrebno je da podelimo 10 sa 3,7. To neće moći odmah da se podeli, nego ćemo morati da proširimo sa 10, jer ne možemo da imamo delilac, da je to broj sa nekim decimalnim zarezom, dakle 10 puta 10 je 100, podeljeno sa 3,7 puta 10 to je 37, to je dalje jednako. Koliko puta se 37 sadrži u 100, sadrži se jedno dva puta, 2 puta 37 je 74, ostaje nam 26, spuštamo zamišljenu nulu, 260 podeljeno sa 37 može jedno 7 puta, ali zato što smo stavili zamišljenu nulu, stavljamo zarez, 7 puta 7 je 49, 9 pišemo 4, pamtimo, 3 puta 7 je 21, i ona 4,25, dakle 260 minus 250, ostaje 1 i tako dalje i tako dalje. Dakle, negde približno je gustina aluminijuma 2,7 grama po centimetru kubnom, i to je rešenje našeg zadatka. Ovim smo završili naš zadatak, pozdrav i sve najbolje!